Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram. Dobro veče i dobrodošli u novo izdanje Valinoslova. Naš zemaljski život je zapravo priprema za budući život, a ta priprema na našu žalost se završava smrću. Tema ovog izdanja Valinoslova bit će upravo život posle smrti, a gost koji će govoriti o životu posle smrti, na moje veliko zadovoljstvo, bit će njegovo preosveštenstvo episkop Lipljanski gospodin Dositej, vikarni episkop njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija. Vaše preosveštenstvo, dobroveče, dobrodošli, hvala vam za izdvojeno vreme i blagoslovite. Bolje vas našli, Bog vas blagoslovio. Tema ovog izdanja Valinoslova zapravo jeste život posle smrti. Pre nego što damo neke od konkretnih odgovora na ovu temu, ja ću vas zamoliti da naše gledaoce poučite iz pravoslavne perspektive šta zapravo i kako opisujete smisao života, odnosno šta je smisao života? To je mnogo teško pitanje. Život je u stvari jedno tajanstvo, jedna tajna, da bi se on mogao možda jednom rečenicom opisati šta je smisao, to bi trebalo ući u onaj plan Boži, onaj logose Boži, zamisao Božiju o čoveku. Možda je bolje govoriti šta je cilj hrišćanskog života o kojem govore sveti, a to je u stvari sticanje Svetoga Duha. Jer kada smo vođeni Duhom Svetim, tada nas On uvodi u sve tajne naše vere i u dubine Božije. On nas podsjeća sve ono što je Gospod nas učio. Znači, sve što nam je potrebno za naš život, da Duh Sveti nas, znači, nadahnjuje, usmerava i vodi. S druge strane, život je i borba i mi u ovom životu imamo i protivnike, i duhovne protivnike, znači đavola, koji nam smeta na tom putu spasenja, pokušava da nas odvoji od Boga. I zaista to vođstvo Duha Svetoga je izuzetno potrebno, pošto Duh Sveti se naziva Duh istine, a đavo se zove Otac laži. Znači, samo uz pomoć Duha istine se pobeđuje Duh laži ili Otac laži. Zaista, to nam je najbitnije u ovom životu, da stičemo Duha Svetoga i sa sticanjem Duha Svetoga, sa tim prosvećujućim energijama Duha Svetoga, mi ulazimo dublje u tajnu života, a rekao bih i u tajnu smrti. I nju bih nazvao jednom tajnom koja je nama potrebna u palom stanju. Smisao života se pogleda u onome šta čovek jeste. Čovek je, znači, lik Boži, čovek je stvoren po liku Božijem, i taj lik treba da dostigne to svoje ispunjenje, tu svoju punoću. On potencijalno jeste jedan mali bog, ali na neki način ne i prinudno. I on prosto treba uz pomoć, da kažemo, Boga i živeći po evanđelju, da sebe usavrši, da postane i sličan Bogu. To je ono što zovemo podobje Bogu. Znači, jedno je lik, ali potrebno je steći i podobje. Znači, u ovom životu smisao ne možemo ga izreći života. Jednostavno, to je jedno tajanstvo. Kad bismo mogli izreći Boga, mogli bismo izreći i čoveka. Jer je čovek slika najveće tajne koje je Bog. Odličan uvod, Vladiko. Kada govorimo o životu i o smislu, negde neizostavno jeste da po učenju svetih otaca damo odgovor našim gledaocima zapravo kakav doprinos u životu daje sveto pričešće. Sveto pričešće je naš najneposredniji dodir sa Hristom. Primamo ga u sebe, on ulazi u sve sastave naše, u sve sastave našega tela. Prožima nas, postaje kost od kosti naše, meso od mesa naš, krv od krvi.
Znači, mi postajemo sutelesnici Hristovi. A to telo nije obično telo. To telo, za to telo kažu, u njemu obitava sva punoća božanstva. I to je jedan mističan susret sa samim Bogom. Tajna koja nas ohristovljuje. Znači, pričešće treba da je stalno u životu, ne ponekad. Jer život u Hristu nije samo neka epizoda, nego je to učestvovanje u tajni koja nas ohristovljuje. Tako da, pričešće, koliko je ono značajno u životu hrišćanina, sam Gospod o tom govori, kad kaže, ko jede telo moje i pije krv moju, ima život večni. Ne kaže imaće, nego ima život večni. Mi taj život večni i mnogo pre smrti dotičemo u tajni pričešća. I daj nam se da okusimo kako je sladak Gospod, kako je dobar Gospod, da na neki način on kroz to nas ohrabruje i priprema nas da se smrti ne plašimo. Jer znamo da sa smrću nije kraj. Sveti Makarije Veliki je poučavao da postoji mogućnost da se duša bori protiv greha, ali da ni u jednom slučaju bez Boga duša ne može pobediti greh. Mi danas vrlo često možemo od ljudi da čujemo kako žive po svojim zakonima, po moralnim zakonima i da smatraju da je potrebno biti dobar čovek i da je to ono što je dovoljno da bi zadobili večni život. Međutim, moje pitanje možda nezahvalno vama će biti da date odgovor našim gledaocima iz svetotačke perspektive. Može li čovek koji živi čestito i pošteno bez liturgijskog života, bez života u crkvi, da zadobije večni život? To je dosta teško u nekim stvarima odgovoriti, zato što vlast da da život večni ima Bog. I on kaže, smilovat ću se na koga se smilim. Mi njega ne možemo ograničiti da on spasi koga on hoće. On može da... On najbolje sagledava naš život i uslove u kojima smo mi bili. O tom govori sveti Jovan Zlatousti kad kaže u Aleksandriji su se na pijacu izvele dve bliznakinje, robovlasnici, ti trgovci robljem. I došla je jedna devica i hrišćanka koja je kupila jednu tu bliznakinju jer nije imala više novca. I vaspitala je u duhu hrišćanskom. A drugu je kupila jedna bludnica, javna, koja je nju vaspitala u sasvim drugom duhu. Gledano po spoljašnjost, mi možemo da sudimo onoj koja je grešila. A Bog sagledava čitav naš život i da se u onom nezrelom uzrastu ona našla u rukama vuka. Tako da tu sud ostaje Bogu. Ali, ovo pitanje što ste postavili ima jedan jako lep odgovor u misionarskim pismima od vladike Nikolaja. Kada mu jedan čovek piše u jednom pismu, važno je biti dobar čovek, a vera je sporedno. E sad, taj odgovor je malo duži, ja ću samo da izaberem ono iz tog odgovora što je veoma ovako mudro i jako. On kaže, prijatelju, kaže, to je isto kao kad bi rekao budi ti dobra i ugojena ovca, a paša je sporedna. Može li biti ovca ugojena ako nema dobru pašu? Tako, šta je to naše dobro? Kada bismo se mi odmerili odnosu na nestvorenog Boga, na onog savršenog Boga i na sva dela slavna koja je Bog učinio, pa jedan od proroka kaže, Gospode, sva je pravda naša kao nečista haljina pred tobom. Znači,
mi smo nesavršeni, mi nemamo, svako naše to dobro nema ono savršenstvo koje ima kad Bog čini dobro. I mi ništa dobro u pravom smislu i ne umemo učiniti bez Boga. Kaže, Hristos, bez mene ne možete ništa činiti. Naravno, misli se ništa dobro. Zlo uvek činimo bez njega. Bez mene ne možete ništa činiti. Znači, ne možemo ništa uspeti u tom duhovnom životu bez pomoći Božije. On nam je potrebniji od disanja. Znači, koliko je on potreban u našem životu. Znači, ne možemo, ništa savršeno ne možemo raditi bez pomoći Božije. Pre spasonosne pouke koje ste preneli od vladike Nikolaja, naveli ste divan primer dve bliznakinje koji, verujem da će mnoge gledaoce nadahnuti da razmišljaju zapravo o mnogo čemu kad govorimo o smislu i o životu, a upravo ta priča me navela da vam postavim sledeće pitanje. Vrlo često u današnjem razgovorima možemo da čujemo i da pitamo ljude koji postavljaju u jednu ruku logično, a opet nelogično pitanje koje kaže zašto sam se baš ja rodio, odnosno govorim u svoje ime, zašto baš Slobodan u ovom životnom vremenu postoji sada. Konkretno da vas pitam, da li znamo iz svetotačke perspektive šta je zapravo naše naznačenje, odnosno svakog čoveka u vremenu u kom jeste? Na jednom mjestu u Svetom pismu kod jednog od proroka Bog govori, kaže, imahte u vidu pre nego što si se i začeo. Znači, nismo mi nastali u ovom svetu tek tako slučajno, bez obzira na koji smo način nastali. Da li smo nastali iz ljudske ljubavi ili to nije nastanak bio iz ljubavi, jer znamo u našem ovom životu, u palom našem stanju, susrećemo, da kažem, razne situacije, ali u svakom slučaju bez Boga ne možemo nastati. Nije dovoljno sjedinjenje muža i žene, niti potreban i onaj koji daje dušu, potreban i onaj koji udahne taj život u čoveka, znači potreban je Bog. Znači, niko ovde na ovome svetu ne nastaje. Ako se brine i o pticama i o svemu, znači Gospod promišlja, a onaj večernji psalam upravo to govori kada se čita u crkvi na večernjoj službi, kako on o svemu promišlja, kako on sve to divno stvara i o svemu vodi računa, pa kako bi mogao da se pojavi neko u ovaj svet bez njegovog plana? Da li iko može da sebi dopusti tu misao da može nastati čovjek u ovom svetu bez Božijeg plana? Tako da je život dar Božji. Iznad svega je dar Božji i Bog je čovjeka stvorio za život. Da. U spisima i pismima svetog Jovana Zlatousta na jednom mestu savjetuje da ako ljudi imaju neki problem i ako se susretnu sa bilo kojim problemom, da izgovaraju reči slava tebi Bože, slava tebi Bože. Jer upravo te reči su najsnažnije i najjače oružje protiv nečastivog. Pa shodno tim rečima da malo pojasnimo, razjasnimo i utešimo naše gledaoce koji su, verujem, vrlo često i svakodnevno sa nekim problemima. Kako čovjek današnjice da se bori sa svim problemima koji ga snalaze? Pa vidite, svi mi imamo iskušenja. Bilo da živimo grešnim životom, bilo da živimo pravednim životom. U ovom svetu čovjek prolazi kroz raznorazne iskušenja i stradanja. Ali jedni se to sve susreću sa malodušnošću, a jedni sa verom. Naprimjer, ako čovjek neka ga nevolja zatiče i on sad susreće se sa njom, on počne da ropće. Zašto to meni? Kriv mu ovaj, kriv mu onaj, nezadovoljan s onim. Znači, onda je on taj koji ropće, njemu je veoma bliska hula. On će brzo i u tom krajnjem nekom roptanju početi i da huli na Boga. Kako ta iskušenja susreće čovjek koji veruje u Boga? On ne susreće maloverno, malodušno, nego susreće upravo se verom. Ko zna zašto je to dobro
što mi se desilo. Možda je to korisno za moje spasenje. Pa kaže, slava tebi Bože. A nekako kaže se, šta će nas rastaviti od ljubavi Božije? Da li siromaštvo, da li izobilje? Da li počasti, da li sramoćenja? Da li nevolje, kaže, kaže apostol. Ništa me ne može rastaviti od ljubavi Hristove, sve mogu u Hristu Isusu koji mi daje moć. E, hrišćanin upravo ima tu misao. On voli Boga i u nevoljama voli Boga. Neću da dopustim sebi da se moja ljubav prema Bogu umanji zato što sam upao u neku nevolju. I toj nevolji ću kazati slava ti Bože, neću da ropćem, neću da hulim. Sveti Vasilije Veliki kazuje da kada čovjek dođe do momenta iskušenja i kada vidi da će pasti u greh, da je potrebno da se tada sjeti strašnog suda i da zbog tog straha odustane od tog greha, odnosno da sjećajući se strašnog suda ne učini taj određeni greh. Kako čovjek današnjice, kada je na svakom mjestu okupiran raznim sablaznima, da se sačuva od greha, ako može jedan savjet od vas? Jedna od najgorih stvari za nas je zaborav Boga i zaborav duhovnog života. To je kao neka strast, taj zaborav. I gresi nastaju u momentima kada čovjek zaboravi na Boga. Kad on ima Boga u mislima, onda već nekako nalazi načine i da se bori. Zato su ljudi, u zavisnosti od kako je u pitanju iskušenje, postoje različite iskušenje. Da li je to telesno iskušenje, da li je to iskušenje neko u našim pomislima, da li je to iskušenje sa nečistim silama. Zavisi kako ćemo pristupiti i kako ćemo se boriti. Ali posebno kada su u pitanju telesne strasti i telesne pohote, sveti oci, pa i Vasilije Veliki, pa i Jovan Zlatousti, pa i mnogi drugi askete govore da je tad veoma korisno sećanje, znači, na Boži sud, sećanje i na rajski život, ali i na večne muke. Jednostavno, kad čovek to što ga kuša odmeri sa onim večnim, onda ovo što ga kuša gubi snagu kad čovjek se seti tog večnog. Strah Boži je zaista jedan dar Boži čovjeku. Ima više vrsta straha. Ima i strah telesni koji nas čuva da prosto ne stradamo. Znači uplašimo se, uklonimo se i sačuvamo se. Postoji strah koji pređe u patološki strah, koji nije uopšte pohvalan i štetan je, destruktivan je. Postoji strah Boži, to je već delovanje božanskih energija u nama. I taj strah Boži, opet postoji strah početnika i strah savršenih. Nije isto. Početnik je to pomešano i sa onim ljudskim strahom. Ako ne učinim tako i tako, proći ću loše. Neću moći da prođem na sudu Božijem ili čekaju me muke ili tako dalje. Znači, to je taj neki strah koji u početku čoveka na neki način trgne ga, sačuva ga. Međutim, strah savršenih se ne sastoji u tome. To su već, da kažem, toliko uznapredovali ljubavi prema Božijoj, ljubavi Božijoj, da oni prosto gube taj strah. Jer, kaže, u savršena ljubav izgoni strah. Ali koji? Ovaj strah početnika. Ne izgone ovaj strah savršenih. Sveti Maksim Ispovednik u stvari govori, baš kad govori ova dva straha, početničkom i strahu savršenih, govorim za strah Boži, on kaže da se taj strah savršenih sastoji u nekom trepetnom stanju duha da ne izgubim onog koga volim. Znači, ja volim, ali on me čuva da prema svom bližnjem ne zadobijem neku preveliku smelost. Pa da ga u toj prevelikoj smelosti, kao ono što kaže, ja mogu njemu sve da kažem,
Ne, ne, ali ja njega volim, neću sve da mu kažem. Jer da ga ne povredim, da ga ne izgubim, da ga ne udaljim od sebe. Tako da taj strah savršenih nas čuva na neki način duhovno. I vidite u psalmu, kaže, služite Gospodu sa strahom i radujte mu se strepetom. Tu su ta dva straha. Strah je jedan, ovo, služite Bogu sa strahom, to je strah početnika. A radujte mu se strepetom, znači mi se radujemo, ali imamo taj strah savršenih. Koji je prijatan, on je zaista potreban. On je, i zaista u međuljudskim čak odnosima i kada se ljudi vole, dobro je da postoji nekog tog strahopoštovanja, da ne budem previše smeo prema onome koga volim, da ga ne povredim i da ga ne izgubim. Da. Ovaj naš život zemaljski zapravo jeste priprema za budući, a ta priprema za budući život, nažalost, izvesno se završava smrću. Zemlja si, u zemlju ćeš otići, kuda ćemo otići svi mi smrtni ljudi, ridajući nad grobom, pevajmo Aliluja, kaže stih jedne pesme sa Opela. I zaista, ono što je izvesno i čega se čovjek današnjice najviše plaši zapravo jeste smrt. Kako vi iz pravoslavne perspektive našim gledaocima vezano za ovu temu objašnjavate šta je smrt? Ono što je nama poznato za smrt, kažemo da je smrt razdvajanje duše od tela. Čovek je i duša i telo. Kada se odvoji duša od tela, mi kažemo čovek je umro. Znači, telo bez duše je leš, a opet dušo bez tela je duh. Pravi čovek je i telo i duša. I međutim, smrt je jedna tajna. Kao što postoje ove svete tajne obrednog tipa, i ona je jedna veoma velika tajna. Tajna spasenja. Smrt nije nama data kao nešto osvetničko ili kao neka kazna, nego ona je data kao lek. To je jedan način na koji Bog spasava sve koji se mogu spasiti. Znači, koji će da se urazume sa tim. Jednostavno, zlo u ovome svetu bi se ovekovečilo da nema smrti. I Gospod je dao smrt da se zlo u ovome svetu ne ovekoveči. Ali je, s druge strane, opet obećao i pobedu nad smrću i obećao je vaskrsenje i život večni. Znači, smrt počinje od onoga biblijskog, kažem, kada je Bog upozorio Adama šta je štetno za njega. On nema izgovor, on je od Gospoda upozoren. To ako učiniš, nemaš zajednicu sa mnom. To je u stvari najveći greh Adama, što on pokušava da postane Bog bez Boga i on na neki način tu centra stavlja u samoga sebe i on se odvaja od Boga. I Gospod ga upozorava u šta će se pretvoriti njegov život bez Boga. I on kaže, u danu koji okusiš, umrećeš, u smislu odvojit ćeš se od mene. Znači, odvajanje čoveka od Boga, on se odvoji od života. Nama je istinski život Hristos. Jedinstvo sa njim je nama istinski život. To je u stvari pravi život. I smrt u dubljem smislu shvaćena je u stvari odvajanje od Boga. A u onom što je nama dostupno, mi gledamo smrt kao odvajanje duše od tela. Ali u pravom smislu smrt je u stvari odvajanje čoveka od Boga. Sveti Ambrosije Milanski kazuje da je duša posle smrti živa i još svesnija nego pre smrti. A imamo li neko svedočenje svetih otaca ili kako nas oni uče šta se zapravo, ako možemo rečima opisati, događa sa dušom nakon smrti? To je pitanje kojima su se bavili veliki broj ljudi i mislim da nema čoveka koji se, razumnog čoveka koji ne postavi sebi to pitanje. Šta biva sa dušom posle smrti? Imamo razna svedočanstva, pa imamo ono prvo evanđeljsko, da kažem, kada duša ubogog Lazara ide u naručje Avramovog, pa ide ta, otprilike to sagledavanje
kakim si životom živeo, u kakvom će ti stanje duša biti posle. Znači, ovaj koji je živeo trpeljivo, sa nadom, bez roptanja, trpeo poniženje, on bude, biva priman od Boga i dobija utehu. A ovaj koji nije imao ljubavi, koji je bio nemilosrdan, koji bližnjeg nikada nije video osim samoga sebe i svojih pohota, on biva tuđ Bogu, on prosto ne liči na Boga. I, na primjer, to je jedna od možda od prvih šta biva sa dušom posle smrti. I ima sad raznih nekih viđenja koje su sveti oci imali, molili su Boga da im otkrije, pa to su sve više u nekim, da kažem, prikazima bilo. Sveti Anton je vidio jednog velikog džina, kaže, i kao mnoge ptice koje idu na nebo, a taj džin pokušava da ih obori dole. Znači, on je naravno shvatio da mu je prikazano da su te ptice u stvari duše ljudske koje pokušavaju da se uzlete na nebo, to je ka Bogu, a da onaj kojim stoji na putu je u stvari taj džin, u stvari to je đavo. Imamo kasnije čak i učenje o mitarstvima, koje nije zvanično, da kažem, učenje crkve, mada ima svetih otaca koji su i tekako verovali u to. I vidimo i u, da kažem, životi kraljeva i arhiepiskopa srpskih, gde pominju isto ta mitarstva. Znači, prisutno je dugo u crkvi i taj pogled na, kažem, na put duše posle smrti. U svakom slučaju, duši prestoji ispitivanje. Da ne bismo ulazili u taj tehnički deo, da upotrebim izraz, šta konkretno tačno biva ovog dana, onog dana, onog dana. U svakom slučaju, kažu da duša po smrti prvih dana obilazi mesta gde je živela, potom na neki način biva izvađena da vidi i nebeske i, znači, te rajske stvarnosti i paklene stvarnosti. Za dušu se bore i na kraju, kažem, ide taj privremeni sud u 40. dan od razlučenja, od odvojenja duše od tela. Kažu da se izriče privremeni sud, gde će duša biti do drugog Hristovog dolaska, do suda Božijeg. Naravno, upokojeni ljudi koji su otišli neće do Hristovog suda okusiti svu punoću blaženstava iz života budućeg veka dok Gospod ne bude ponovo došao. Znači, oni će okušati zaista u izobilju, ali ne u onoj punoći koja će biti kada bude sud Boži. Imamo li, Vladiko, pošto ste vi jedan period duhovnog uzrastanja proveli na Svetoj Gori, kazivanje svetogorskih monaha, kako oni gledaju na smrt, možete li to podeliti sa našim gledaocima? Da. To je jako zanimljivo uporediti gledanje monaha na Svetoj Gori na smrt i gledanje ljudi koji žive ovde u svetu. Naime, ljudi koji ovde žive u svetu, smrt doživljavaju stvarno jako tragično, potresno i nekako teško i utešiti te ljude kada im neko se upokoji. Dok na Svetoj Gori to je sasvim drugačiji jedan pristup. Monah čitav život neguje to sećanje na smrt, ali sećanje je zato da bi prosto mudro živeo, da ne bi gubio vreme svog života, da ne bi uprazno živio, da ne bi uprazno pričao. On ima to sećanje na neki način na smrt i da ovaj život je prolazan, da bi što mudrije proživeo ovaj život. Sećam se jednog slučaja, išao sam sa jednim prijateljem koji je bolevao od jedne teške bolesti, kažem, od kancera. Sa kojim sam pričao, nekada ne živi čovjek od toga što je isuviše bogat, nego od svake reči Božije, da je život u rečima Božijem.
da su tu energije života. I pozvao sam ga tako u goste i došao je na Svetu Goru. U to vreme sam boravio u Paterici, Keli Paterica. I odslužili smo liturgiju i predložio sam mu da, eto, malo krenemo po Svetoj Gori. Gde ćemo, ne znam, rekao, ajde da krenemo, pa da nam Gospod da misao. I kako sam krenuo, padne mi na pamet da odem u Simonu Petru, ali onda sam razmišljao kako će tamo doći, jer oni odmah, gde je Dafni, taj put koji vodi za Simonu Petru, tu se nalazi jedna rampa. I ako neko nije se najavio manastiru, ne može da prođe tu rampu, ali nekako krenuo se. Kad smo došli do rampe, rampa je bila otvorena. I mi smo prošli i došli do manastira Simonu Petre. Ispostavilo se zašto je rampa bila otvorena, da se neki monah u Simonu Petri upokojio. Mi smo bukvalno naišli u momentu kada su oni njega nosili na nosiljkama u povorci, pošto monah na Svetoj Gori se ne sahranjuje u sanduku. Jedna ista nosiljka služi za sve. Znači, a ono što je bilo fascinantno na prvi pogled, to kretanje svešteno koje je bilo, gde oni nose tog monaha, ali imate osjećaj da oni nose jednog pobednika. Vi ne vidite tugu, vi ne vidite da plaču, vidite ozbiljnost. Vidite one, da poju one pesme koje idu uz pogreb, pogrebne. Ali vidite jedan osjećaj da nose pobednika. I tako je bilo do kraja. Bio jako velik utisak na ovoga čoveka kada je vidio jedan taj susret sa smrću. Drugo, teo bih da dam primjer kada se upokojio iguman Hilandara Mojsije. To je jedan bio blažen starac, zaista pravednog života, jednostavno onako, ali tog starog kova. I kada se on upokojio, kao da je sav vazduh bio ispunjen neke radosti. I tad sam prvi put imao tako dubok osjećaj da smrt nije gubitak, nego pobeda. Da nije ono baš uvek tako gubitak kao što ljudi misle. Ako se na duhovan način pristupa, vidite jednog čoveka koji čitav život je posvetio Bogu, proveo u molitvi, on se čitav život pripremao za život večni, sjedinjavao se sa Bogom i taj kraj je samo evo me Gospode. On izlazi. Drugi utisak koji mi ostavila je kada se upokojio iguman manastira Pantelejmona. On je bio stogodišnjak, prešao je 100 godina. I isto se, ja sam bio predstavnik manastira na njegovoj sahrani, po blagoslovu igumana, i isto sam doživio jednu veliku radost na toj sahrani. Prosto se nešto nebesko osjetilo u toj sahrani. Onda, na primer, taj moment upokojenja, primer starca Jovana Hilandarca, koji je doživio duboku starost, 105 godina, neki misle da je imao i više, da ga je majka malo kasnije prijavila da ne bi odmah otišao u vojsku. Ali 105 godina sigurno je doživeo. I kaže tu jedan mladić koji ga je negovao tih zadnjih dana, kaže, starac je mnogo puta umro i oživeo. Tih 7 dana iza njega je to bilo čudno, ni smeo nikom da priča. I kaže, bila je nedelja, sveštenik je doneo pričešće, starac se pričestio i sveštenik izađe. U jednom momentu starac poče da priča sa ljudima okolo, obraća se pokojnom igumanu Mojsiju i kaže, a došli ste Hilandarci, pa priča sa igumanom Mojsijem, pa sa ocem Agatonom, pa sa ocem Simeonom, pa sa ocem Mitrofonom i tako dalje.
I u jednom momentu on primeti kako ovaj mladić stoji i kako ga zbunjeno gleda. I on zaista bio i bistar, shvati, a kaže, znači ja u stvari umirem. I izdahne. Tako da vidite kako Gospod ustrojava smrt onima koji čitav život se pripremaju za život večni. Za njih je to prelazak jedan. Evo me Gospode, oni su u stvari pobednici, znači nosi ih kao pobednika i tu nema, kaže, za monahom se ne plače. Sasvim jedan drugačiji pristup, jedan svešteni pristup prema smrti. To mi je zaista ostavilo utiska tamo na Svete Gore. Nadovezat ću se na vaš divni opis i sećanja sa Svete Gore kada govorimo o smrti. Sveti Teofan, zatvornik, čudesni svetitelj, u momentu kada mu je umirala sestra, piše jedno pismo, pa ću ja parafrazirati, on je teši i govorio je istinski da živi u optimizmu, da sada kada se upokoji, da će doći u rajska naselja, gde će se susresti sa ocem, sa majkom, gde će videti sve svoje bližnje, da ih umoli da se oni mole za njega i za sve bližnje koji su na zemlji i da bude uverena da nakon upokojenja će joj biti bolje okruženje nego sada. Pa sa tim u vezi, da li imate vi možda neko svedočanstvo svetih otaca, šta je to, kad moram tako plastično da kažem, šta upokojeni rade sada do drugog dolaska Hristovog? Vidite, taj ovaj primer sad što sam poslednji rekao kada je se upokojio otac Jovan Hilandarac, a ide baš u prilog ovoga što je rekao Teofan. Sveti Teofan. Radi se da duša u momentima kad se odvaja od tela ima određena iskušenja. Jedno od najvećih iskušenja u momentu prelaska iz tela, izlaska iz tela je kolebanje vere. I vidimo da toga nisu bili pošteđeni ni veoma veliki stubovi crkve, kao što je Josif Isihasta. Ako gledate u onoj knjizi Moj starac Josif Isihasta, njemu bilo otkriveno kad će se upokojiti. Mesec dana pre toga imao je, da kažem, ukazanje od same Presvete Bogorodice da će ga uzeti na praznik. I dolazi taj praznik i liturgija i pričesti se i sve to i prolazi vreme i nikako ne umire i prolazi podne i prolazi i dolazi u jedna kolebanja, baš kolebanja vere. I to su ozbiljna bila kolebanja, tu kad se vidi kako je opisao to, tačno se poklapa sa ovim što i Sveti Nikodim, Svetogorac, govori o iskušenjima koja duša ima u momentu smrti. Veoma je značajno, posebno ove ljude koji žive u svetu, koji nisu monasi, koji žive stalno u molitvi, ohrabriti u tim momentima. Tako da vidimo da Sveti Teofan u stvari hrabri svoju sestru. Susrešće se sa onima koje voli. Znači da taj prelazak iz tela je olakša. On je sa tim teži. A isto i ovo što, kažem, starac Jovan je video, ne znači da su to bili u stvari iguman Mojsije, da su to bili monah Agaton, Mitrofan i tako dalje. To upravo možda govori da je Bog olakšava tom monahu preko anđela koji uzimaju vid upokojenih. Jer to je tajanstvo, taj prelazak. Smrtva je, to je tajanstvo i za nas je potpuno neizrecivo taj moment kako čovjek prelazi, ali prelazi. Vladiko, za ljude koji su u veri i koji nisu u veri, smrt i moment smrti je zaista nešto što niko ne želi. Ali kad već dođe do toga i kad nam neko od bližnjih premine, odnosno kada se upokoji, šta je to iz pravoslavne perspektive što možemo da učinimo za našeg upokojenog,
Ovo vas pitam da nam date autentičan i svetotački odgovor iz razloga što u našoj zemlji postoje razni krajevi gde imamo mnoge običaje narodne, šta oni čine, kakva su to mesna neka okupljanja, činjenja i tako dalje i tako dalje. To u mnogome nema veze sa pravoslavljem, ali i dalje je živo i autentično. To je neka druga tema. Ali ja vas molim da naše gledaoce upoznate i kogod pogleda ovu emisiju, da na izvorni pravoslavni način šta možemo da činimo za svoju pokojnu. Postoji nešto što se zove narodni običaj, a postoji i ono što je učenje crkve. Za nas hrišćane najbitnije što je učenje crkve. Jer ovo što se zove narodni običaj ne mora da bude zasnovano na istini. Može da bude korisno, ali uopšte ne mora da bude, da kažem, utemeljeno na istini i na učenju naše vere. Ono čime mi možemo pomoći onome koji više ne može da čini dobra dela, mi možemo, a na to nas pokreće ljubav prema tim ljudima, prema dušama tih ljudi, prema dušama tih naših bližnjih, mi možemo za njihovo spasenje prvenstveno se pomoliti Bogu. Svaka molitva je veoma značajna, posebno u tih 40 dana. To je izuzetno značajna. Imamo primjera u Žitijama svetih, gde, na primjer, kad su mošti jednog svetog iskopavali, pa se umorio taj što je iskopao, pa zadremao, i onda usnio tog sveca i on kaže, hvala ti što si se potrudio, kaže, ali, pošto je to bio jeromonah, kaže, ali, kaže, da pominješ mog oca i moju majku i kaže kako se zovu. Da vadiš čestiti za njega. Kaže, pa šta će značiti moje molitve kada si ti svetac, ti stojiš pred Bogom. A on kaže, da, ja stojim i molim se, kaže, ali moje molitve nisu jake kao što su jake molitve sveštenika u liturgiji. Znači, kada vadi te čestice i kada se te čestice u određenom momentu liturgiji izručuju u putir sa telom i krvlju Hristovom i gde sveštenik izgovara reči omi Gospode svetom krvlju svojom grehe svih ovde pomenutih molitvama svetih tvojih. I to je jednostavno tajna spasavanja. I ono što znači je moguće, to je znači da mi se damo imena tih naših bližnjih, da se tih 40-ak dana po upokojenju pominju. Ako nema negde u okolini da se liturgija služi stalno, da vidimo gde ima da se služi i da na neki način šaljemo manastire, šaljemo negde gde bi se moglo da pominje. Možemo da, znači, da kažemo da ih pominjemo na liturgiji, možemo da ih mi, da se mi lično molimo za njih, ne da možemo, nego je veoma poželjno, i da činimo neka dobra dela za njihovo spasenje. Da pomognemo nekom ko potrebuje pomoć i da to učinimo radi spasenja duše tog i tog. I to je nešto što zaista je Bogu milo. Znači da mi projavimo, ne samo da kažemo da volimo i damo nekome tamo kaluđerima oni da pominju imena, a mi ćemo dati kao neko nešto novca, ne, nego Bog voli da vidi da i mi činimo neku žrtvu. Da smo i mi spremni da se nečega lišimo, bilo da postimo za njegovo spasenje, bilo da pomognemo nekome, bilo da neku lepu reč kažemo, ali spasenja radi tog i tog. Znači, da neko dobro činimo i to tim dušama i tekako pomaže. Znači, kada više nemaju ni od kog pomoći, kada sami sebi više ne mogu da pomognu, što su uradili, uradili su, njima mogu da pomognu molitve crkve. I tekako treba da se molimo za njih. Kako nam crkvena literatura opisuje strašni sud i šta je to što po svetim ocima nas čeka kao pravoslavne hrišćane nakon drugog dolaska Gospoda Isusa Hrista? Mi, naravno, u našoj veri iznad svega ističemo da je Bog ljubav. I da je Bog iz ljubavi stvorio svet. I o tom stalno pričamo i pričat ćemo, jer je to istina. Ali činjenica je da smo mi potomci palog Adama,
i da se i mi nalazimo, da kažem, u palom stanju i da potrebujemo lečenje i spasenje. Ističemo i Evharistiju i pričešće i život u crkvi, taj liturgijski život kao nešto veoma, veoma značajno. Govorimo o sredstvima tim spasenja. Ali ona nas mehanički neće da obože. Prosto to da mi postanemo podobije Božije, da budemo slični njemu, zaista treba da mu budemo slični u dejstvima. Znači, Bog je ljubav, a da li sam ja ljubav? Znači, ja treba da volim. Bog je milost i ja treba da sam milostiv. Bog je pravedan i ja treba da sam pravedan. Bog je dobar, ja treba da sam dobar. Znači, sve to što govorimo za Boga, da je on dobar, da je ljubav, to treba da budem i ja, onoliko koliko je moguće mom biću. A tada sam otvorio svoje biće za Boga, da Bog mene, da kažem, da su useli, kako se kaže, svojim energijama, svojom blagodaću, i da me obože i spaseti. Ali Bog to ne može da učini na silu. Vidite, kakva se zla u svetu znaju da čini. Evo malo istoriju kad krenemo pa pogledamo kakva su zverstva ljudi činili. Prosto i samo kad slušate šta, kakva su zverstva učinili, vi osjećate potrebu da postoji sud. I sud treba da postoji. I to je delo ljubavi. Jer Bog voli i onoga kojem je učinjena žrtva. A ti si prestupio Božju zapovest i povredio si toga koga je Bog stvorio. Koga Bog voli. Voli i tebe, ali ti si se ogrešio ljubav Božju. I taj sud Bog jeste ljubav, ali kaže, kakav će biti taj sud Boži? Kaže, sud po milosti bit će onima koji su činili milost. A sud po pravdi bit će onima koji nisu činili milost. Onda će se ispitivati kako smo živeli. Da li smo zaista ispunjavali reč Božju? Znači, mi kažemo volimo Boga, ali Bog kaže, onaj koji mene voli, kaže, on zapovesti moje izvršava. Znači, nije prosto samo da ja imam neka osjećanja, pa kažem volim Boga. Ne, moja ljubav se projavljuje upravo u mojim delima. Da li ja ispunjavam zapovesti Božje? Znači, mene, kaže, ljubi onaj, kaže, koji ispunjava moje zapovesti. I bit će taj sud Božji. I on će biti pravden. Kažemo, po milosti bit će onima koji su činili milost, koji su bili milostivi, i njima će biti milostivo. Neće biti strog sud taj. Jer ako si se pokazao kao sin, bit će ti kao sinu. A ako si se pokazao kao najamnik, kao najamnik. Ali ako si se pokazao u ovom životu kao protivnik Boži, bit će ti kao protivnik u Božijem. Znači, sud Boži će biti pravedan. Naravno, sveti oci govore da će u tom sudu mnogo pomagati spasenju sama presveta Bogorodice sveti Jovan Krstitelj. Za Jovana Krstitelja sam Hristos je rekao da je to najveći koji je rođen od žene, a ova je opet majka Božja. Znači, ako postoje nečije molitve jake, ne postoje, to su njihove molitve, ne postoje jače molitve od presvete Bogorodice i svetog Jovana Krstitelja. Pa i onda posle dolaze i svi sveti. I mi se nadamo na njihove molitve, ali ne možemo se nadati u trenutku suda, nego ako smo tokom ovog života prizivali Bogorodicu, prizivali Jovana Krstitelja, prizivali svete i molili ih, čitav život polagali nadu na njih da nam pomognu u dan suda Božeg, tad će zaista i tekako značiti njihove molitve. Ali ako mi tada se setimo, mada kažu da tad čovjek ne može da se moli, prosto on prosto je, ako je grešnik, on je užasu, jer vidi sebe stranim Bogu, ne vidi sebe u sebi ljubav, ne vidi da liči na Boga, i za njega je to užas. Vladiko, kada govorimo o životu posle smrti, imamo dosta primjera ljudi koji navode i tvrde ili je zapisano negdje da su doživjeli kliničku smrt. Pa kako naša sveta crkva gleda na te tvrdnje i
da li su one zapravo autentične? Pa možemo i da kažemo i da jesu. Jednostavno, ne možemo da osporimo čoveku koji se upokojio i imao neko viđenje i vratio se da je on imao viđenje. Mislim, to ne možemo. Zašto neko doživljava kliničku smrt? To su putevi Božji. Znači, možda se desi da čovjek je umre, ali da mu nije vreme. Ili da po nekom promislu on još treba da ostane. Ili biva izmoljen. Može da se desi da kao na ukrepljenje vere ovih koji su na zemlji. Na jedno dodatno svedočanstvo. Imamo takih slučajeva u žitijama svetih, pa vidimo monah se upokojio i kad su hteli da ga sahrane, on oživeo. Zatvorio se u neku keliju i 12 godina proveo u neprestanom molitvi i plaču. I pred smrt, kažemo, monasi provale vrata, videli su da umire, hteli su da saznaju šta je to bilo kada se upokojio, poživao, i on o tom nije hteo da im priča. Samo im je rekao spasavajte se, spasavajte se, spasavajte se. I ostavilo to kao pouka, nemojte nemarno da živite. Živite zaista dostojno hrišćanina, kako hrišćanin treba da živi. Nemojte u prazno da živite. E sad, ovo što možda mi niste razmišljali, ali jedno od pitanja je kada umre neko bližnji, na primjer, dete kad umre roditelju ili postrada ili tako dalje, to je nešto jako bolno i jako teško utešiti tog roditelja koji doživi tu tragediju da izgubi svoje dete. Ja sam imao više puta priliku da razgovaram sa ljudima kojima se desila takva tragedija i prosto roditelj kad izgubi dete, on izgubi sav svet. I sa čim neko od nas može da ga uteši? To može samo Bog. On jedino u Bogu i u veri može naći utehu. Drugčije ne može. Ali možemo iz žitija svetih da uzmemo jednu priču. Razni su razlozi zbog čega se to dešava, ali jedan od razloga, kaže, bio je jedan bogat čovek, imao je sina jedinca i bio je jedan monah koji živio u pustinji. I tom bogatom čoveku umre sin jedinac, on onako ožalošćen, ojađen, u onoj svojoj muci dođe do monaha i hoće da ropće nako malodušno. Kakav je taj tvoj Bog? Kaže, sina moga, jedinca moga, jedinu utehu mu je uzeo. I sad vidi monah tog čoveka duboko ožalošćenog i da je sad svaka reč isuvišna. Kaže, brate, hajdemo do obale reke da vidimo šta će Bog da nam pokaže. I sad od oni negde do obale reke i kaže, vide s jedne strane stado ovaca i pastira. Pastir pokušava ovce da prevede na drugu stranu, a na drugoj strani mnogo dobra paša, ali neće ovce preko vode da pređu. Pokušavao na razne načine da im učini pastir dobro, da pređe na nešto što je bolje, ali neće ovce da poslušaju, i doseti se, uzme jagnje, stavi sebi na pleća, zagazi preko vode, za njom odma ovca čije je jagnje, za onom ovcem i ostale ovce, i sve pređe na bolju pašu. I kaže, bogataš poučen i utešen, vrati se i svoj život nadalje osmisli duhovno. Nekad jeste to surovo, ali nekad Bog ljude prizove, ne samo jednog, nego mnoge prizove da se promene i da dublje shvate veru. I u tom traganju Boga zaista da ga upoznaju i da ga zavole. I da dobiju, da kažem, utehu. Mnogi su primeri, posebno parohijski sveštenici bi mogli da navode mnogo primera, jer oni su na terenu, da kažemo, oni su prisutni, oni tu dosta mladih i upokoje se. Ja znam, i bio sam na sahrani jednoga veoma vrsnog, talentovanog mladića, dok sam bio u Lazarevcu,
I imao sam priliku da pričam sa njegovom majkom, upokojio se, veoma mlad, ali on je zadnjih dana, da kažem, bio sa jakom verom. I on se pripremao sa molitvom i tako dalje, da je on na kraju govorio njoj da on viđe i anđele, da će on sada da ide. Majka mu naravno tome nije verovala, ali Gospod ga je uzeo. I on je otišao sa verom, sa radošću. On nije uopšte gledao na to smrt kao strašno. Znači, po nekom promislu Božijom, Bog nas uzima, nekog mladog, nekog starijeg. Ali on sigurno uzima nas kad smo mi najspremniji i kad je za naše spasenje to najkorisnije. U simbolu vere možemo čitati i čitamo: čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Ukratko, koliko nam vreme dozvoljava, kako tumačite ove reči, odnosno kako opisujete vaskrsenje mrtvih i šta je to život budućeg veka? Vaskrsenje iz mrtvih je najavljeno i u Starom zavetu kod proroka, gde kaže proroku i kostima da ožive. I onda se videli pojavljuje sve na kostima, pojavljuje se telo, ustaju mrtvi. To je u Starom zavetu zaista jedan prikaz vaskrsenja iz mrtvih, na koje su kasnije bivala razno razna i viđenja, a i sam Gospod govori o tome. Najvažnije što on govori o tome, da će biti vaskrsenje iz mrtvih. Da će biti kraj sa ovim svetom. Ovaj svet ide u jednom pravcu, mi to ne možemo da zaustavimo. A prorokovano je da će prosto da se umnoži bezakonje u ovom svetu, da će ljudi biti veoma samoživi, više teloljubivi nego bogoljubivi, da će zaista da postane bezbožan način života, da će biti ratovi, da će biti brutalni, surovi, i da će doći do i pojave i Antihrista. Negde je to tabu tema, neki izbegavaju o tom da pričaju, iako je to prosto nešto o čem Evanđelje govori. I kada se to zlo pokaže u svoj punoći, a to će biti u vreme kada se bude pojavio Antihrist, ovaj svet više neće imati smisla kao takav više da postoji. Znači, bit će drugi dolazak Gospodnji, bit će sud Boži, bit će ono što se kaže, sve novo otvorim, novo nebo, novu zemlju. Znači, Gospod će završiti sa takim jednim svetom. Dobro se pokazalo u onoj punoći u smislu ovaploćenja. Sam Bog se javio kao čovek. Sam Bog je postao čovjek da bi čovjek postao Bog. On je nama zaista otvorio put ka tom spasenju. I taj život budućeg veka nadilazi ljudske reči. Jer mi opisujemo rečima samo ono što imamo čulno iskustvo. A ovo je prosto nadilazi. I zato i kaže Gospod: što oko ne vide i što uho ne ču, i što u srce čoveku ne dođe, to ugotovi Bog onima koji njega ljube. Znači, to je neizmerno blaženstvo najavljeno kroz te reči. Znači, ne možeš izreći, znači, to ugotovi što ne vide, što oko ne vide, što uho ne ču, što u srce ne dođe. Znači, to je blaženstvo koje prosto nema u iskustvu ovoga sveta. Vladiko, bližimo se kraju ovog izdanja Vrlinoslova, pa kako tradicija nalaže, ja ću vas zamoliti za jednu kratku arhipastirsku pouku našim gledaocima, ali kako svaki razgovor sa vama imao neki autentični prikaz susreta sa ljudima svetog života, od starca Tadeja do ljudi svetog života na Svetoj gori, možda ako možete da se setite nekog spasonosnog susreta sa nekim od svetogorskih staraca ili novoprojavljenih ljudi svetog života, a što će biti korisno našim gledaocima? Pa vidite,
Dari Boži da sam imao priliku da upoznam nekog od tih staraca. Malo pre sam pričao o jednoj smrti monaha. Ne jednoj, više kako izgleda otprilike smrt monaha na Svetoj Gori. Interesantno, telo monaha na Svetoj Gori se ne ukoči posle smrti, ono zaista ostaje tako mlitavo. Ali možda za kraj najbolje izabrati kako slavna može da bude smrt jednog arhijereja, koga mi jako mnogo volimo, to je naš patrijarh Pavle, sa kojim sam imao priliku, eto, u svojoj mladosti lično da razgovaram na neke teme vere. On je govorio, kada se čovek rodi, svi se raduju, a on plače. Treba živeti tako da kada umreš, svi plaču, a ti se raduješ. Mislim da je to otprilike jedna i najbolja poruka za kraju jednoj ovakoj priči, kako mi treba da živimo. Znači, treba da živimo tako da kada se upokojimo, da drugi plaču, a da se mi radujemo. A to će biti ako živimo po Evanđelju. Da. Vladiko, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam što ste izdvojili vreme za ovaj spasonosan i poučan razgovor. Bogu hvala i slava. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Živi i zdravi bili. Vidimo se za 7 dana na istom mestu, u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.